Koliko u toku dana primite, da kažem, poruka tih svedočanstava, tih ljudi koji vam se upute sa nekom molbom ili... Pa ima ih mnogo. Bukvalno svaki sekunde kad prekinete poziv, završite u stvari poziv, vas čeka novi. I sve to tako do nekih 9 sati. A odakle se sve javljaju i šta vam govore? Eto, to me, svih, čak i iz inostranstva, iz svih krajeva, i zemlje, a i inostranstva. Mahom su to priče gde se mole ljudi za molitvu, jel? Pričaju svoje probleme, a imamo i one lepe primere gde nam ljudi svedoče ono što im su doživjeli kao isceljenje ili kao svedočanstvo ili tako. Oni prvo pozovu da kažu kakav problem imaju i šta bi, je li tako? I onda posle nekoliko dana se ponovo jave i kažu da li je se... Pa vidite kako, mahom se to pozove. Vi ne znate ko zove, ostavite ime. Normalno da već sutra stiže novo i tako, tako da ne možete pratiti u tom kontekstu, ali vas zovu i kažu da im se desilo čudo. Eto, čudo isceljenja, čudo u nekoj drugoj vrsti, ali glavno vas zovu. Zovu da se zahvale. Da, zahvale, čak i dođu da bi se zahvalili. A kad ste već to spomenuli, možete mi kažete možda koja je nekako situacija, da kažem, najstresnija, a da kažu da se desilo, da se ne znam, da je usledio možda oporavak ili otac je pričao o porodu, pričao je o isto o izlečenju. Ja sam mu spomenula da smo sreli ovde jednu gospođu koja kaže da je sin nije uopšte pričao, a kad je ušao u manastir i tamo posetio ikone, da je samo jednostavno progovorio. Eto, tako nešto, pa da mi vi kažete možda koje je... Pa imate toliko tih primjera da ne znam prosto od koji da vam ispričam, ali najradosniji su oni kada su baš ta u pitanju deca. Znate, kada deca ili progovore, što se dešava vrlo često, ili se deca iscele od raka, ili prohodaju, čak i ovde, toko molitve im se desi. Evo sad imamo skoro svedočanstvo da je vrlo interesantno da se u igri TikToka, već mi je poznato, gde decu navode na samoubistvo, jel? Da je dete, roditelji su bili zabrinuti, dete je htjelo da učini to što nije trebalo i onda su ga doveli ovde, dete je naslonilo glavu na kio Svetog Zosima u želji da se spase, da spase sebe i svoje roditelje i tog momenta kada je završio sa molitvom, njemu se totalno izbistrao i misao i je totalno isceljen. Imate primere raka, karcinoma, gde su bili ljudi otpisani, ljudi, žene sasvim svejedno, gde su bile otpisani od strane medicine, a ovde našli spas, isceljenje. Ukoliko se recimo danas pomole, može da se desi za par dana da ove rezultati budu sasvim drugačije nego što su bili. To se manifeste kroz magnetnu rezonancu, znači bukvalno dokazano da je tako, da je molitva uticala na smanjenje kancera ili totalno gubljenje kancera ili već. Kaže otac da dolaze ovde iz svih delova sveta, ne samo, ja sam mislila da je region, ali on kaže iz kojih, eto neka zemlja, da kažemo, što nam je najudaljenija, a dođu ljudi. Pa dolaze nam iz Nemačke, dolaze nam iz Amerike, dolaze nam iz Australije, sa svih strana. I to baš zbog, da bi posetili manastir? I zbog problema kog imaju, kog žele da reše, ali svakako sa verom. Bez vere, sa verom dolaze, sa verom i dobijaju, znate. I neki se dobiju isceljenja u vidu odmah ili kasnije, svakako da. A da li vam se dešavalo da neko pozove i kaže, pa molio sam se, prošlo je već 10 dana, ništa se ne dešava, prošlo je 20 dana, jer se desilo da neko... Pa je, imate, sve to zavisi od strukture čoveka, znate, neko traži instant rešenje, a neko dolazi sa verom, znate, oni koji traži instant rešenje, od njih ćete čuti to, a oni koji dolazi sa verom, oni ne, oni...
oni uglavnom i dobiju iscjeljenja ili ovo i to nećete čuti.